A ko je to? Kak se taj mali zove, a? Jel Zvone ili Zvonko? Ne, on se zove Goran. Zoran. Branko. Kak zove Ivan ko je mali? Branimir, okej. Mustafa. Idris. Vidi kako zove. Joj, vidio da je... Šta sad gledaš, povalio mi 7 karti, pa neću, šta ti je? Znaš šta, vrijeme je da se rastaviju. A postoji u petak prešta ovdje. Još jednu noć. Ostajemo do petka. Haja. Žižak naranio s nas, napojio s nas, slikao. Sad ako te nije sramota, pošalj nas kući, jel? Daj nam po 2000 maraka da doš po kući. A dobro, vi ste jeftini, ko što... Sine, slima se, sine. Vonko. Evo. Evo mene, Mićo. Ajde. Ja nisam bitna, Mićo. Ne moraš to snimati mene. Pa dijete, daj, pusti. Ma da. Ajde, ljubi. Ja ne znam. Najbolje reći ja ne znam, nauči se kao znaš nešto uradi, kaj ja ne znam. Kaže, kad su šiptari dali na televiziji, imaš i ti tu, od te grupe. Dali na televiziji. Ovdje je Zet. Radi oglas, kaže, nemoj da braća šiptaru. I vi Zet. Nemoj da kupujete kazete od grupu Sonu, jer su prazne. Ivan, kaj ti ispričaj vic o parkiringu u Sarajevu? Sad će Ivan, čekaj. Evo mene, Mićo. Ajde. I ovaj... Hej, Bojani. Din är döda. Jaha, vad spelar ni? Dagbord det här. Aha, jätteintressant. Gå vidare. Ovo nisam ključio. Haja. Ovo je dobra pjesma, daj se Hej. To je moj Zvonko. Šiću kad dođe u bolnicu i kad izvadi iz mene, onda na nalazu izgleda da ima krv u alkoholnom sistemu. Što se ti igra? Sad možeš više. Ja. Sad dobro da ti proluta. Jebe, majek, sad ću proleti ovo. Koji je? Peti danas. Peti. Ovo se kratko. Sad ću sreći. Juli. Nemoj se ja samo računam. Da, šira skoro pisat. Ko je? Pišeš. Uvijek to, ti je to je gotovo, ja. Piš. Da vidimo šta piše. Ne znam ja pisat, ono, sve što ja ne znam, nisam znao pročitati. Šta? Da sam budili vaši zavrlo.